Poštovani gospodine Saša, imam 13 godina i čitam Bibliju. Kupio sam je prošle godine u augustu i mnogo sam zainteresovan ovom knjigom, a i vašim predavanjima. I ne želim da budem kao moji vršnjaci. Ja sam pitao svoje roditelje da mi kupe Bibliju, oni su rekli da će se dogovoriti. Majka je za, a otac ne. Bibliju sam pročitao dva puta, priznajem, malo sam šta shvatio. Imalo je mnogo nepoznatih reči, a i priča, ali u suštini sam razumeo ostali sadržaj ove svete knjige. Imate li vi neki savjet za meni? Možete li mi nešto reći o porodici Dimitrijević? Poštovani, tome smo pričali. Što se tiče Biblije, verovatno si čitao Daničić Karadžić prevod, koji je dosta nerazumljiv. Preporučujem ti novi savremeni prevod. Imaš ga besplatno na sajtu Centra za prirodnjačke studije, pa možeš da čitaš, možeš i da kupiš preko sajta ipmproizvodi.com. Dakle, to je to.